Dobrodošli u novogodišnje izdanje emisije Farma. Verujemo da će za 2020. godinu veliki broj ljudi reći bila ne ponovila se. Naše ekipe su imale prilike da se uvere u to i na svojim putovanjima po celoj Srbiji, jer čini se da su poljoprivrednici, pored svojih svakodnevnih problema, morali svaki dan da brinu i o globalnoj pandemiji. Gotovo da nismo naišli na proizvođača koji nije morao da menja svoje planove zbog koronavirusa. Ipak, bilo je i primjera gde su farmeri uspeli da preokrenu ova negativna dešavanja u svoju korist, pa se zato u narednih 50-ak minuta podsjećamo priča koje su obeležile godinu iza nas. Ovčarstvo poslednjih godina u Srbiji doživljava pravi bum. Delimično zbog dobrih podsticajnih mera od strane države, ali pre svega zbog velike potražnje za kvalitetnim grlima. Uzgoj ovaca je velikom broju poljoprivrednika doneo dobru zaradu. Istina, ova godina i nepovoljna zdravstvena situacija je prouzrokovala manju potražnju. Međutim, ovčari znaju da je sve ovo specifična situacija za koju se nadaju da neće potrajati i da će se već krajem zime sve dovesti u red. Ipak, rađevinskim ovčarima trenutno najveći problem nije smanjena potražnja, pa samim tim i niža otkupna cena, već napadi pasa lutalica koji redom pustoše tamošnje torove. Pre dve decenije gotovo da je bilo nezamislivo da u krupanjskom kraju domaćinstvo nema po nekoliko ovaca. A čak nije bila retkost ni naći nekoga ko je ozbiljno zagazio u ovčarske vode i drži istotinak grla. Ovca je za tamošnje poljoprivrednike bila izuzetno zahvalna životinja, služila je kao jedna vrsta kosačice na teško dostupnim terenima, nije zahtevala veliku pažnju, a naravno u svakom trenutku imali su meso, mleko ili novac u džepu, s obzirom na činjenicu da je uvek bilo potražnje. Međutim, kako je stanovništvo starilo, ovce nije imao ko više da čuva. Mlađi su otišli u veće gradove ili inostranstvo, pa se i stočni fond drastično smanjio. Ukratko, ovo je bila i priča porodice Vilotić iz Šljivove, sa tim da se kraj razlikuje, jer je mlađa generacija ove porodice, Aleksandar, rešio da se vrati ovčarstvu pre par godina. Pa evo sad trenutno ima 40 komada u sadu, sve sa jaganjcima, oko 40 tu negde. Pre tri godine, četiri, ja sam kupio ove ovce, one su bile stare po godinu dana, one su sa papirima, to su matične sjeničke ovce. A sjenička ovca je, što kaže, za naš kraj, ona nema mane nikakve. Prva stvar je što dobro koriste pašu. Druga stvar, one su najmlečnije ovce od soja pramenki. Lijepo gaje jagnjad, otporne su na sve bolesti, na zimu, na hladnoću. Ne smeta im kiša i malo su tvrđeg papka. Mogu da pređu velike daljine za pašom. Neke ima jagnje po dvoje, po jedno, čak i po troje, ali sad ne može se zaključiti, desi se neka ovca da je najkrupnija, a o jagnji jedno. A desi se neka da je mnogo sitnija, a o jagnji troje. Aleksandar svoje ovce do prvih snegova ne uvodi u tor. Svaki dan su na okolnim pašnjacima. Dve su koristi. Prva znatno jeftinija proizvodnja, a druga zdravije životinje, govori nam ovaj ovčar. Evo ovde ima 6 hektara sve u kompletu od puta, pa ovde. Na dva mesta tu ima 50 ari kukuruza i tamo ima jedno 70 ari. Znači ovo sve ostalo, one sve tu idu i pasu. One izađu ujutru, oko 7, pola 8 izađu i kad je jače sunce, one u hladovini budu, leže. Malo kad zavadi, one izađu onda pasu i ujutru dok ne ugreje dosta, one opet tu pasu. U dan većinom su tu imamo i vodu, ima tu izvor. One koriste pašu, ako je i da je suva trava sad i sve to. One opet pasu polako i budu site, dođu i one su, što kažem, veći deo su na paši, samo kad je veliki snijeg one su onda zatvorene, onda jedu seno. Proteklih godina ovaj stočar je bio zadovoljan cenom jaganjaca. Istina, bitno je da tempiraš proizvodnju za Božić ili Uskrs kada je potražnja i najveća. Pa većinom pred Božić, to je decembar, januar i pred Uskrs, april, maj, otprilike tako, tad je najlepša cena i tad kad ko ima jaganjaca, tad može lijepo zaradi. A ovako je ovo standardno, nekad 2 evra, nekad ispod, nekad 200 dinara, nekad mi imamo organizovan otkup u Peckoj tu blizu,
Sad bilo jedno vrijeme je bilo 200 dinara sišlo, pa je palo na 180, ali tako je svugde. Mi opet težimo više da oteramo tamo. U koga su ovce s papirima matične, imamo te 2000 po grlu u subvencije. Ipak ove godine za Božić neće imati šta da ponudi na tržištu gospodin Vilotić. Ovce jeste pario na vreme, planirao da do januara bude jagnjadi u njegovom ovčarniku, međutim čopor pasa lutalica počeo je da hara krupanjskim krajem i svi planovi su pali u vodu. U meni su zaklali dva grla, a ima ljudi, jednom čovjeku su zaklali 23 ovce i troje jagnjadi. One su bile u ovoru, nisu mogle da beže, a mi smo bili tu blizu i na sreću opet samo dvije. A ima ovdje, evo, Šljivova selo, deo stava koji se graniči sa nama, jedan deo Vrbića isto koji je bliže nas, znači to su tri sela. 140 grla je poklano u avgustu i septembru. Narod ih je jurio i da li su ljudi pucali za njima, plašili ih, bacali petarde, šta je, on na 50 metara on ne ide čovjeku. I ovce ovako kad se od njih osjeti iz daljine i onda dođe, samo nema niko, on napada, juri. Samo neko dođe i zaviče, on se odvaja, beži. Samo se vrati, on ne prođe 5 minuta, on se vrati. Ja sam bio, oni su ovdje došli u dolač tu u nju. Ja bio u ovoj nju. I on kad vide mene s traktorom, on se polegoše ovako. Ja kažem ovim mojim, da li ne uđu, jedno dva tamo, da li ne uđu dol među ovce, ovce bile dobro. Šta bi od njih, kaže, nismo ni vidjeli. Kad nije prošlo 5 minuta, oni su već uleteli. Oni su išli tuda ni za šumu i dole i pojurili. Bilo je par komada što su ih zakačili, rasekli, a dvije su zaklali. Možda će neko reći da je Aleksandar imao sreće da su mu tek dve ovce pojeli psi. Međutim, ostale su ozbiljne posljedice i na ostatku stada. Najgora stvar, aj nije problem, jeste šteta, jer ja sam plaćao u matičenu ovcu 200 evra po grlu. Jesu zaklali dve ovce, ali opet sad imam problem, jedno 10, možda 12 komada, možda i više. Parile se po 5-6 puta, ne mogu da ostanu sjagnjene. Ja sam razgovarao s veterinarima, to je najvjerovatnije od stresa, od straha, od to. Sad to mi je veći problem nego ove dve što su zaklali. Opet, sad i ove ostale pitanje je kako će biti, da li su ostale, da li nisu. Kada je naša ekipa posjetila Krupanj, vladalo je zatišje. Nekoliko dana nije zabeležen napad pasa i ovčari su se nadali da se više i neće događati. Shvataju i oni da lutalice nisu krive za ovo što se dogodilo, jer je kod njih samo proradio instinkt za preživljavanje. Već je isključivi krivac neko koji je taj čopor ostavio u ovom lokalitetu da tumaraju gladni. Ipak počinilac će izgleda ostati nekažnjen, a jedino što ostaje našem sagovorniku je nada da će njegove životinje uspjeti da se oporave od šoka i da će sa proleća opet imati šta da ponudi na tržištu. Reka ljudi koja se prethodnih decenija slivala ka gradovima u potrazi za egzistencijom i udobnijim životom, sada je promijenila tok, jer je sve veći broj onih koji žele da se vrate korenima i pre svega zdravom načinu života. Jedni od njih su i protagonisti naše naredne priče, koji su pokazali da je moguće baviti se poljoprivredom i biti u harmoniji sa prirodom, i postali primjer i drugima koji planiraju da krenu istim putem. Već na početku reportaže za naše današnje domaćine, Demijana i Katarinu, možemo reći da su učinili ono o čemu mnogi maštaju, ali se plaše da naprave hrabar korak. Napuste udobnost velikog grada i život izmeste u mesto sa svega nekoliko ulica i posvete se zdravom životu. Možda mnogima to jeste zastrašujuće, ali ne i njima. Mladi Demijan, inženjer elektrotehnike koji se već deceniju bavi razvojem softvera, pre nekoliko godina rešio je da hobiju i velikoj ljubavi prema biljkama dodali značajnije mesto u svom životu. I upravo ta vizija odvela ga je sa beogradskog asfalta u maleni Krčedin, gde je uplovio u poljoprivredne vode i stvorio njihovo malo domaćinstvo, bazirano na principima koji su za mnogi u Srbiji i dalje nepoznanica. S obzirom na to da se ja ne bavim komercijalno poljoprivredom, ne živim od toga, a velika strast mi je priroda na prvom mestu i biologija, mene je interesovao način kako ja mogu da pomognem ne samo sebi, da imam neki prinos, nego i ekosistemu.
I u tom svom istraživanju došao sam do raznih pravaca kao što je permakultura, prirodna i održiva poljoprivreda. To su stvari kojima se bavim, znači ukratko, bez ikakvih pesticida, bez ikakvih herbicida, bez ikakve hemije, sa akcentom na to da je tlo naš najveći resurs i diverzitet, ako su to biljke, diverzitet flore koji se nalazi tu. Vremenom su tu došle i životinje i živina koja danas ima ključnu ulogu kod nas na farmi, dajući nam ne samo jaja, nego i sjajan kompost koji je opet jedno gorivo za našu baštu. Kada se pre nekoliko godina Demijan upustio u novu avanturu, u njegov život ušla je ova mlada dama, Katarina, beogradski arhitekta. Prepoznavši njegovu ideju, postala je velika podrška i partner, te sada zajedno upoznaju ovaj novi svet poljoprivrede. Fokus je na tome da testiramo sve žive, bilo ako je to biljka neka, da testiramo uzgoj različite kulture, da bismo vremenom, kada naše životne okolnosti budu takve, da možemo u potpunosti da se posvetimo tome, imali skup znanja koje bi nam omogućila da možemo na komercijalni način da pristupimo tome. U okviru tih testiranja svakodnevno i sve više dolazimo do saznanja da makar na maloj površini su ovakvi sistemi sigurno podjednako produktivni kao konvencionalni, ako ne i produktivni. Kako reče naš domaćin, ceo ovaj koncept je veliki eksperiment i svakoga dana uče nešto novo. I vrlo često sve počinje od malih stvari i malih pobeda, kao što je ove sezone bila njihova misija kako odbraniti paradajz od najezde smrdibuba. Kad smo došli ovde, paradajza smo imali koliko god, nismo imali nikakvih problema sa tim. Paradajz je bilo dovoljno zalivati đubrenjem koje pravimo sa koprivom i imali smo paradajza na pretek. Onda se pojavila smrdibuba iz ovog ili onog razloga, zbog nekog biološkog poremećaja, nedostatka predatora ili bilo kog drugog razloga i zadavala nam je veliki problem. Naime, smrdibuba jede paradajz bockajući ga i ostaje veliki ožiljak na tkivu paradajza i on je neugledan za jelo, iako može da sjede paradajz. I mi smo onda došli na taj metod da smo jednostavno običnom žicom ogradili paradajz, pustili tu živinu i živina jednostavno jede jako bogatu proteinsku hranu smrdibube, a mi nemamo problem sa smrdibubom. I to je sad jedan pristup koji imamo, znači gajimo određenu kulturu, pojavljuju se problemi, izazovi, pokušavamo da ih rešimo, sve to beležimo, pišemo, pamtimo sa ciljem da, kažem opet, jednog dana dođemo do trenutka da o tome živimo. Princip permakulture naše domaćine primenjuju na tri lokacije, u voćnjaku na obali Dunava, jednoj parceli u sred njiva gde rade na pošumljavanju i ovde gde je njihovo domaćinstvo, tačnije na polovini koju zauzima bašta, a ostatak, kao što vidite, je raj za Demijana, Katarinu i njihovu brojnu, krznenu i veselu družinu. Osnova je polikulturni pristup i jednom vrtu mi dajemo obrise zapravo višegodišnjim biljkama. Bilo da su to začinske biljke, bilo da je to neko drveće, voće. Jednostavno to je, znači, te biljke koje su stalno tu u našoj bašti, one nam daju i zaštitu od vetra i određenu mikroklimu na različitim delovima parcele i one, kažem, čine suštinu bašte. Između tih biljaka u određenim prostorima gajimo jednogodišnje biljke. Tu se fokusiramo na biljke, malo pre što smo pominjali, biljke koje svake godine gajimo druge biljke, testirajući i uz fokus na jako veliko malčiranje. Mi tu baštu imamo uvek spremnu za sadnju bilo koje kulture i opet vraćamo se na još jednom na živinu koja nam daje sjajan kompost. Dakle, svake godine dodajemo novi sloj organskog materijala, nikada tu baštu ne okopavamo i na nama je samo da one kulture koje želimo da gajimo sadimo i naravno koristimo u kuhinji, poklanjamo prijateljima i sl. S obzirom da su njihovu ideju prepoznali i drugi i da su objave na društvenim mrežama gde prezentuju šta rade sve popularnije, interesovalo nas je u kom smeru će dalje razvijati ovu priču. Jedna stvar je plasiranje samog finalnog proizvoda, bilo da su to biljke, jaja ili nešto, neki finalni proizvod poput ajvara i slično. Drugi pravac delovanja nam je edukacija. Trudimo se da što više znanja delimo, bez neke želje da ta znanja držimo za nas, jer smatramo da je prirodni pristup poljoprivredi budućnost za sve nas i da apsolutno alternativa ne postoji. I treća stvar je, radimo na različitim aplikacijama, pošto smo po struci softverski inženjeri, radimo na aplikacijama koje
imaju cilj da ovaj naš pristup jednostavno olakšaju i da svakom ko želi na ovaj način da se bavi omoguće da bez nekog jako velikog vremena koje je potrebno mogu da krenu tu priču. A koliko su preseljenje i nova avantura promenili način života ovog mladog para i smatraju li da su doneli ispravnu odluku? Duboko verujem u to da odlazak na selo ne treba da uključuje komponentu nekog osamljivanja. Imamo, znači, s jedne strane to su prijatelji, sa druge strane to su kulturni sadržaj i sve one tekovine urbanog. Mi to duboko poštujemo i to je deo nas gde smo odrasli i vezani smo za grad, stalno smo u gradu. Priroda daje tu komponentu opuštenosti, daje mogućnost da ste stalno na polju, da stalno ste na otvorenom na suncu i to je nešto što je sjajno. Za nas je bilo da je to odlazak u baštu da popijemo kafu ili rad u bašti je relaksirajući, posebno s obzirom na to da nam je posao vezan za računar i da dosta vremena provodimo sedeći, to je sjajna komponenta, tako da je naš život ovde baziran s jedne strane ovde na baštu, aktivnosti u bašti i da imamo blagodeti toga što smo blizu i Beogradu i Novom Sadu, pa uživamo u svim prednostima koje dobijamo od naša dva najveća grada. Demijan i Katarina su sa pravom, možemo reći, doneli pravu odluku. A ukoliko i vi razmišljate slično, ne ustručavajte se. Kontaktirajte ih i uskočite u svet permakulture i novu životnu avanturu. Sa pravim vodičima kakvi su oni, sigurni smo da rezultati neće izostati. U narednoj reportaži vodimo vas u pravo carstvo šampinjona, koje se nalazi nedaleko od Beograda. Na ovoj farmi dame vode glavnu reč. Kvalitet pečuraka je na izuzetno visokom nivou, pa i pored toga što otkupna cena šampinjona stoji na istom nivou već 20 godina i što su inputi poskupeli, ovde se ne može videti ništa osim osmeha na licima. U čemu je tajna uspeha proizvodnje šampinjona Kaboti, saznajte u narednim minutima farme. Početkom 2000-ih šampinjoni su bili izbor mnogih koji su tada želeli da započnu neki privatan biznis. Proizvodnja je sa sobom nosila mnoštvo obaveza. Kapital za započinjanje biznisa takođe nije bio mali, ali potražnja za pečurkama i pogotovo otkupna cena omogućavali su brz povrat novca i zaradu, a to je i glavni razlog zašto je uzgoj šampinjona početkom veka bilo trend zanimanje. Zato i nije bilo čudno što su brojni podrumi, garaže, pomoćni objekti preko noći postajale pečurkane. Porodica Radaković iz Barajeva je imala upravo ovakav put, pa su 2000. godine na svom imanju podigli jednu pravu malu fabriku za šampinjone. Vrlo malo je šampinjona bilo, u dvorištu nam je, znači ne idete nigde, jednostavno tu ste. Tako da smo je prvu zgradu koju smo napravili da pokušamo, da probamo. I to vas posete normalno kroz godine, teralo nas je da pravimo drugu, treću, jer je sama proizvodnja šampinjona takva da morate da imate više komora, zato što postoji procesi u šampinjonima, u proizvodnji šampinjona postoje procesi gde vi 15 dana imate probijanje micelijuma kroz, onda imate proces stavljanja pokrivke, proces gde recimo kroz pokrivku morao da probije micelijum. Znači, sve su to neki procesi gde vi morate da imate odvojene prostorije. Ispod 6-7 komora vi, da bi imali stalnu pečurku na tržištu, ispod 7 komora ne možete da radite. Ipak, zbog činjenice da pre 20 godina nije bilo mnogo uzgajivača pečuraka, vladala je i oskudica u znanju. Samim tim, bilo je grešaka u proizvodnji izazvanih činjenicom da nije bilo stručnjaka koji se razumeju u taj posao. Za kvalitetne brikete moralo je da se ide van granica naše zemlje, međutim to nije uspelo Radakoviće da obeshrabri. Strpljivo su usvajali znanje, učili na greškama, zato danas malo šta u proizvodnji može da ih iznenadi, a kvalitet pečuraka je na visokom nivou. Zaista smo, kad smo počinjali smo sa kvalitetom, ne sa kvantitetom, već sa kvalitetom i do dana današnjeg, kad god imam problem sa viškom ili bilo šta, kad zovem neke druge prodavce koji ne uzimaju stalno, ja nemam problem da prodam robu jer znaju da je ta pečurka kvalitetna. Radakovići su pre nekoliko godina imali izlet i u proizvodnji šitaka. Međutim, srpsko tržište nije nagrađivalo napore ove porodice.
problem je dužina same proizvodnje od 6 meseci po jednom turnusu gde vi ne možete da izdržite i ona je jako skupa baš iz tog razloga, zato što vrlo malo rađa i jako dug period same proizvodnje nje, kao nje. Zato je ona u stvari na tržištu skupa, što mnogi ljudi ne znaju zašto ona košta 1000 dinara, zato što ona jako malo rodi i proces je 6 meseci. Mi smo imali autoklav, iskreno išlo se na sterilizaciju, ne na pasterizaciju, imali smo autoklav od 2 tone, 2 kubika. Imali smo sve UV lampe, sve što se tiče samog zasijavanja i sve to procesa pravljenja komposta šitake je bio zadovoljavajući. Ali dug period njene proizvodnje iskreno ne isplati. Ni uzgoj pečuraka ne donosi zaradu kao ranije, priznaje nam Slavica. Cena je ostala na gotovo identičnom nivou kao pre 20 godina, dok su svi inputi dobrano poskupeli. Međutim, i dalje može da se živi od ovog posla, dodaje nam naša sagovornica, a sve to zahvaljajući činjenici da ima visok kvalitet svoje robe. Pa, iskreno, pun kapacitet ove fabrike je nekde oko 2,5 do 3 tone nedeljno. Pun kapacitet, ja sam sad to smanjila malo, a pun kapacitet je 3 tone nedeljno, nedeljno izbacivanje. Pa da vam kažem, iskreno, ja imam jako dobru cenu i na kvantašu, jako dobru cenu u cash and carry-u, gde su izuzetno ljudi very korektni što se tiče nas proizvođača. Plaćanje ide odmah sutradan, preko sutra, što je nama to jako puno znači, iskreno, jer mi ne možemo da izdržimo, da dajemo robu, da nemamo finansije. Tako da ja stvarno s tim nemam problem. Možda je to, 90% je to zbog kvaliteta, iskreno, i kvantaš, i pijaci, i cash and carry, to je zbog kvaliteta pečuške. Šampinjoni ne dozvoljavaju ni dan odmora. I u javnosti vlada pogrešno mišljenje da je pečurku lako proizvesti. Samo ubaciš briket i čekaš berbu. Međutim, stvarnost je drugačija, govori nam ova dama. Ljudi ne shvataju kakav je proces, ne shvataju kakva je to proizvodnja, gde nema radno vreme, znači vi u 3 sata ne možete da... Ona zna da ne može, radnica zna da ne može u 3 sata da ide kući. Znači zna da ovo mora da se završi da bi otišla. Da li je to 1 preko dana ili 5 popodne? Recimo, ja znam da radim 5 sati ili 3 sata da odradim dezinfekcije i pesticidima, insekticidima, a znam da radim i 12 sati, da uveče moram da sedem i da vozim na kvantašop. Znači, ljudi to ne shvataju koliko je to obaveza. Zato je Slavici potrebna pomoć u proizvodnji, ali čini se da za to ne mora da brine, jer ima ogromnu podršku 3 vredne dame. Imam 3 ćerke koje inače rade sa mnom, ali one još uvek ne znaju taj neki proces koji treba, još uvek ne znaju. Najstarija je alergična, ona je spoljni momak, ona je alergična na sporu, što je vrlo interesantno, recimo. E sad, ona je spoljni momak kućni, ja kažem to kućni, ona je za kući to. Srednja ćerka ulazi sa mnom da bere, najmlađa. Voze robu, jer ja ne mogu, zaista nekad ne mogu da stavim proizvodnju da bi vozila, onda voze one. Tako da smo svi imamo... Kako da vam kažem, mi zaista nemamo taj problem. Uveče kad sednemo, onda idemo dogovor za sutra šta radimo. Ova farma je dokaz da se upornošću, trudom i velikim radom dolazi do rezultata, te sa sigurnošću možemo da kažemo da su Radakovići postali jedni od najvećih stručnjaka za pečurkarstvo u našoj zemlji. A kako smo i čuli na licu mesta, nastavljaju dalje sa istom voljom za uspeh. Pa ako ste u potrazi za kvalitetnim šampinjonima, ovo domaćinstvo u Barajevu ne smete da propustite. Ove godine možemo se pohvalimo jednom novinom na našim semenima. To je biostimulator koji do sada nije postojao na semenima kompanije Pionir, to jest Corteva. Biostimulator Lumi Bio Kelta biće prisutan na svim semenima kukuruza od ove godine, kako u Srbiji, tako i u celoj Evropi. Lumi Bio Kelta kao biostimulator biće prisutan i na semenima ostalih kultura, kao što su suncokret i uljana repica. Proizvođači koji su imali, da kažem, tu sreću da kupe to seme
tretirano umibio keltom, videli su da seme tretirano sa tim biostimulantom je niko brže u odnosu na tretirano seme, iako se radilo u istom hibridu, o istom datumu setve i o istoj dubini setve, brže nicanje je bilo u proseku 1,5 dan. Šta znači 1,5 dan? Negde niko jedan dan ranije, negde niko to seme dva dana ranije. Samo brže nicanje dovelo je do tog nekog bržeg početnog razvoja i do bržeg prelaska iz faze u fazu. To je jako bitno, posebno u nekim kritičnim godinama i posebno na nekim oskudnim terenima, kakvi su tereni Južnog Banata. I na kraju, i taj tretman sa biostimulantom takođe obezbeđuje dodatni prinos, odnosno obezbeđuje dodatni profit. Ove godine svo seme pionira će biti tretirano sa našim biostimulantom. Jednostavno, to je budućnost i to je nešto što se u nekim drugim zemljama pokazalo kao izuzetno dobro rešenje i pravo rešenje. Mi želimo da držimo korak sa najrazvijenijim zemljama sveta i zato smo i mi rešili da naš program semena bude kompletno istretiran sa biostimulantom. Najraniji hibrid u Plus for Grain seriji KVS-a je Smaragd, napravljen da bude šampion prinosa u svojoj FAO grupi, ali uz dobru adaptibilnost. Smaragd cveta ranije, zato dobro podnosi letnje vrućine, antere izrazito dobro i dugo praše, tako da je oplodnja odlična, čak i u otežanim uslovima. Smaragd dobro uspeva i na glinovitim zemljištima, izrazito je otporan na fuzarium plesni klipa i stabla, tako da daje dobro popunjen zdrav klip sa 18 redova zrna. Velika prednost Smaragda je veoma brzo otpuštanje vlage, zahvaljujući strukturi klipa i osobini da se posle zrenja komušina odvaja od klipa. KVS Kašmir spada u nešto kasniju grupu zrenja, odnosno na Smaragd FAO 400 grupe, ali pri tome ima sve dobre osobine Smaragda. Potencijal za rodnost je izrazito visok. Kao i svi ostali Plus for Grain hibridi, Kašmir ima osobinu da proizvodi veliku količinu polena na velikoj razgranatoj metlici i to u dugom vremenskom periodu. To osigurava izrazito dobru oplodnju do poslednjih struka svile, ali izrazitu stabilnost u prinosu. Kašmir brzo otpušta vlagu. Preporučena gustina setve Smaragda i Kašmira je do 79.000 biljaka po hektaru. Plus for Grain grupa je grupa hibrida, KVS hibrida kukuruza namenjena za intenzivnu proizvodnju, odnosno kako mi volimo da kažemo za najbolju njivu poljoprivrednog proizvođača. Da bi izabrali hibrid koji je za tu njivu moramo, dakle, pre svega razmišljati o prinosima koji su preko 10-12 tona i da kažemo nekim intenzivnim uslovima proizvodnje. Kao što sam i rekao, treba ih forsirati u uslovima gde se dobijaju prinosi preko 10 tona, gde se mogu ostvariti prinosi preko 10 tona. Jedna od specifičnosti je što je Smaragd pripadnik grupe 300, on ima nešto manji potencijal prinosa, jer kao pripadnik grupe 300 ne može da se meri u potpunosti i uvek sa hibridima plus for grupe 400. Pre svega u nekim intenzivnijim i što su intenzivniji uslovi proizvodnje, grupa 400 će dati veće i bolje rezultate. Ali KVS Smaragd je hibrid koji izuzetno rano, da kažem, otpušta vlagu, ima veoma intenzivan porast, rano dolazi, da kažem, za skidanje, za žetvu i to je njegova komparativna prednost u odnosu na ove hibride iz grupe 400. U regionima gde se tradicionalno gaje hibridi grupe 300, on može da nađe zaista primjenu u, da kažem, širem aspektu, ne samo na dobrim uslovima, jer posjeduje jednu, kao i KVS Kašmir, to je, da kažem, možda i jedna malo novina što se tiče grupe Plus for Grain, imaju izraženiju adaptibilnost. I zato su ova dva hibrida i našla primjenu, odnosno uvršteni su u naš portfolio, jer zaista su moderni hibridi koji mogu da odgovore zahtjevima velikog broja proizvođača. Dakle, niska vlaga, pre svega visoki prinosi, a i određene agronomske osobine koje ih karakterišu. Ono što možda proizvođači mogu da primete, to smo imali prilike da vidimo u onoj fazi cvetanja, da su to malo više biljke, ali ne sa visoko postavljenim klipom, dakle koje su onako dosta robusne, imaju izraženu stegirinu osobinu, dosta su stabilne,
Njihovo stablo je dosta čvrsto, stabilno, naročito pred žetvu, kada dolazi do sušenja i do kada poljoprivredni proizvođači čekaju jednostavno trenutak da skidaju usev sa što manje vlage, po mogućnosti sa 14-15%, što nekada nije baš moguće, ove godine je to moguće. Dakle, i u takvim uslovima oni imaju stabilno stablo, čvrsto, koje nije sklono poleganju i jednostavno neće doći do osipanja prinosa i do nekih gubitaka koji su mogući u takvim uslovima proizvodnje koji su karakteristični bili i za prošlu, a i za ovu godinu. Ukoliko imate bilo kakvih dodatnih pitanja, ne ustručavajte se da pozovete KVS stručnu službu. Saša Nikolić, svetski putnik i biznismen, postao je vinogradar i vinar iz Nehata. I to samo zato što je u rodnoj župi Aleksandrovačkoj želeo da podigne kuću okruženu čokotima vinove loze. Kako se ideja o odmoru u idiličnoj prirodi pretvorila u biznis koji sve više narasta, čućete u priči koja sledi. Kada se u župi Aleksandrovačkoj rodi dete i napuni godinu dana, od vajkada je običaj da se napoji crvenim vinom, kako bi bilo rumeno i zdravo. I tako u venama svakog župljanina teče i pokoja kap Prokupca, koja ga, čak i kada je negde u dalekom svetu, vraća na rodnu grudu. Ta crvena kapljica vratila i Sašu Nikolića u rodni kraj, najpre sa idejom da uživa među čokotima vinove loze i da svetska iskustva u vinogradarstvu i vinarstvu prenese župljanima. Mi smo u župi stvarno svi zadojeni vinom i to je ovako da kažem jedna to je nama urezano da kažem i u gene i sve i svuda po celom telu. A moja misija ovde je u stvari bila da neka svoja iskustva sa putovanja tamo gde sam živeo da to prebacim u župu jer župa je krenula sa obnavljanjem vinogorja i sa proizvodnjom vina i to sve, ali nedovoljno na način, recimo, po mom nekom razmišljenju, da bi ipak trebali malo da prepisujemo od Italije, od Austrije, od Španije, od tako neke zemlje koja je mnogo godina ispred nas po tom pitanju. Znate? I onda moja misija je bila ta da napravim nešto po uzoru na te tamo neke zemlje, a da to bude deo našeg folklora. Kada se iz belog sveta vratio u Aleksandrovac, Saša je želeo da na nekom lepom čuviku podigne kuću i okruži je plantažom stonih sorti grožđa i da na tenane uživa u plodovima svoga rada. Nažalost, tek kada su ti čokoti stigli prvi put do berbe, pokazalo se da odluka o plantaži konzumnog grožđa nije bila tržišno isplativa. Ja tek kad sam posadio i kad sam trebao da počnem da berem za tržište, sam video da je greška. Problem je naš zato što naše grožđe stiže minimum 3 do 4 nedelje kasnije od okruženja, od zemalja u okruženju koje se bave isto sa tim i koji imaju mnogo veće zasede. Toga prvenstveno misleći i na Crnu Goru, Albaniju, Makedoniju, Grčku i te zemlje, gde ovi distributeri, oni se napune sa tim grožđem, jer svako gleda da što ranije kupi, da tad su najveće cene i onda kad dođe naše grožđe na sazrevanje i to, njemu padne cena na nivo vinskog grožđa. I tako da ja sad zato od Muscat Hamburga i proizvodim vino baš da ga ne bi dao bud zašto. Upravo zbog takve situacije na tržištu, gospodin Nikolić je bio prinuđen da menja svoju proizvodnu strategiju te da uz konzumno grožđe posadi i vinske sorte, pa sada njegovu kuću u selu Vitkovo okružuje 9 hektara vinove loze. U podnožju vinograda su 2 veštačka jezera napravljena u svrhu navodnjavanja, kao i veliki rezervoari koji skupljaju kišnicu i doprinose velikoj uštedi vode. Od stonih sorti imamo Muscat Italiju, Cabernet Sauvignon, Cardinal i Muscat Hamburg. To su nam stone sorte grožđa.
s tim što od muskat kamburga pravimo i roze i lozovaču. U početku cele priče sa vinogradima Saša nije imao ambiciju da od toga pravi veliki biznis, već da od svog grožđa napravi vino u pogonima nekog od brojnih vinskih podruma u Aleksandrovcu. Nažalost, pokazalo se da ni to nije bilo dobro rešenje, te ovaj biznismen od vinogradara postao i vinar, a vinogradi Nikolić postali su vinarija Nika. To prati jedno sve drugo, jer jedno je ono kad se misli čovjek, ono da sad ću ja da uživam ovo, nema toga ništa. Mora da se radi, tako da je za jednu ovakvu našu priču bila neophodna i bili su neophodni i vinogradi sa vinskim sortama, a i podrum. Jer isto je moja ideja bila da neko od kolega vinara proizvodi od mog grožđa vino za mene, međutim nije to baš bila pametna ideja i tako da smo odustali posle par pokušaja. Za sada u vinariji Nika ljubitelji dobre kapljice mogu da pronađu samo tri etikete sa dobrim vinima i neobičnim nazivima. Rajnski Riesling dobio je ime Prznica, iako se slaže sa mnogim jelima na trpezi, dok se od Muscat Hamburga pravi roze nazvan Čudesni krug. Naravno, ni jedan župski vinski podrum, kao ni ovaj u Vitkovu, nije bez crnog vina od autohtone sorte sa ovih prostora, čuvenog župskog Prokupca. Ne jurimo broj etiketa i šta ja znam, nego nam je cilj da napravimo 2, 3, 4 vina koja će da budu prepoznatljiva baš po tome što su takva vina i od tog grožđa i male količine. Ja ne bih da jurim neke velike količine, jer sa velikim količinama su velike obaveze, onda sa velikim obavezama su to povlači druge neke stvari, onda se čovjek izgubi tu i više nema kada uživa u tom nekom svom poslu. Bolje da prodam po nekoj boljoj ceni manju količinu nego po nižoj ceni veliku količinu. Sada kada je duboko zagazio u vode vinogradarstva i vinarstva, gospodin Nikolić vidi i mnoge manjkavosti ovog sektora agrara, koje bi mogle da se ukinu pre svega zajedničkim radom svih u župi i primjenom svetskih iskustava. Mi smo razuđeni. Sad je počelo zadnje 2-3 godine nešto da se to malo menja, da se to nešto priča na temu tih zadruga, na temu tih udruženja. Recimo, po meni je sad trenutno ovo udruženje Šumadijsko, ovako da kažem, najbolji primer tog udruživanja. Mi u župi, ne znam da li može da spojimo šest vinara da su zajedno, da imaju zajedno isto mišljenje o nekoj stvari. Po Sašinom mišljenju, udruživanje svih vinogradara i vinara u Aleksandrovcu i okolini moglo bi da donese brojne koristi. Recimo, mi ne bi morali, što mi ne bismo imali istu flašu, cela župa da ima jednu istu flašu za sva vina. Mislim, i za crno, i za belo, i za roze, i mi kupimo 10 šlepera. A sigurno potrošimo 10 šlepera. Na 10 šlepera bi mi dobili mnogo bolju, mogli bi sami da uvezemo. Ovako, svi kupujemo po 2 palete, 6 paleta, 3 palete i onda kao takav plaćaš mnogo skuplje. A kad ti kupuješ ono zajednički jednu veću količinu, svako bi morao da daje mnogo veći rabat. Tako i za pampure, tako i za sve, i za hemiju, i za sve. Onda bi mogli da, pošto je sad problem i radna snaga, mogli bi da dovedemo više te radne snage, da im obezbedimo smeštaj sa strane, a morat ćemo to da radimo, već radimo, onda bi oni radili danas kod mene, sutra kod onog, prekosutra kod drugog, jer župa ima veliki broj vinarija. Vinogradari u Aleksandrovcu muči još jedan veliki problem koji bi mogao da se prevaziđe uz pomoć države i lokalne samouprave. Posjedi su mnogo usitnjeni. Tu treba da rodiš mečku da bi skupio hektar u komadi. To je jedan problem iz čega treba da stane ili opština ili, mislim kako se to zove, lokalna samouprava ili država ili nešto. Znači da imamo neku strategiju razvoja u tom pravcu, znate. Ovako smo prinuđeni da samostalno sve to rešavamo kako ko stigne i kako ko ume. Kako jedan vinar postaje milioner, pita Saša Nikolić i u šali odgovara. Tako što propadne kao milijarder. To je ujedno i sublimacija celog vinogradarskog posla. Velika i stalna ulaganja, bez mnogo nade da vas u ovom sektoru čeka bogatstvo.
grupa ipak, ovaj zaljubljenik u vino i župu, ne prestaje da ulaže. Ovaj put u smeštene kapacitete, jer vinarija Nika postaje sve traženija turistička destinacija. Za kraj ove epizode vodimo vas na rock'n'roll čardu na Dunavu, gde se dobro jede, uživa u prirodi pored reke i sluša dobra muzika. Dobrodošli u Baštu Pustolova. Na svega 30 minuta vožnje od Beograda, u starim Banovcima na obali Dunava. Nekoliko entuzijasta i pre svega velikih zaljubljenika u prirodu i zavisnika od adrenalina, pre skoro dve decenije osnovalo je klub ekstremnih sportova Pustolov, ne sluteći da će iz njihovih druženja i avantura proisteći nešto zbog čega će stalno biti na meti turista. Ovo nikad nije bila ideja da postane restoran. Mi smo ovde pravili neke klubske prostorije da mi imamo gde da se družimo, da imamo gde da napravimo čak i neke planove, ideje, da uživamo u Dunavu na kom smo inače svi ko odrastao, ko se doselio. Pa vremenom kroz same te članove kluba, prijatelje kojima se dopadala ta energija koju su mi ovde imali. Mislim da ovo mesto prvenstveno nosi energiju. Sama tehnika je nešto što se usklađuje, osluškuju se ljudi koji dolaze i onda ispratimo to što ti ljudi vole. Uglavnom preko neke, ajde, samo reklame ili samo preporuke, mesto je samo sebe proširilo. I baš tako, sasvim neplanirano i prirodno, nastao je restoran Bašta Pustolova. Mesto koje tokom cele godine okuplja brojne goste, porodice sa decom, vlasnike krznenih ljubimaca ili jednostavno rečeno sve one koji tragaju za oazom mira. Ljudi koji dolaze vole nešto što je opušteno, nešto što nema, nema tenziju, nema neku formu, nema nikakvu čak posebnu formu od toga da vole da sede, da gledaju prvenstveno u reku koja opušta sama, voda sama po sebi koja opušta i da se osjećaju, da se osjećaju kao kod kuće. Mi imamo mnogo stalnih gostiju koji dođu s nama, operu čaše, čak i tanjire kad treba, ne zato što nemaju da plate, nego zato što hoće da malo i oni budu deo cele priče. A da bi se gosti ovde osjećali tako opušteno, članovi kluba prvo su morali da ulože mnogo napora da sve izgleda kao ovo što mi sada vidimo, vodeći se jasnim načelom, radom i životom u sinergiji sa prirodom. Svako drvo koje vidite ovde smo mi zasadili. Znači, bukvalno sve jedno. To ovde iza malo, tu gde je sad parking, iza parkinga, to je bila jedna ogromna rupa deponija i građevinskog šuta, a i mnogo drugačijih smeća koje smo mi zatrpavali, donosili zemlju, poravnavali, sadili drveće. Znači ovde od ovih drveća su 20 godina stara, prva koja su pobodena posebno, recimo ovaj red ovog pola topola ovde koja izgleda ozbiljno, ona je stara neki 20 godina. Tokom letnjih meseci u Bašti Pustolova gotovo je nemoguća misija pronaći slobodno mesto, jer bi svi da uživaju pokraj reke, a najmlađi gosti neretko se i osveže u Dunavu. Spontano je cela priča nastala, mi smo samo ispratili te ljude koji dolaze. Pusti tu malo decu se igraju, pa onda sve više dece, manje peska, pa onda mi s proleće kad se Dunav povuče dovezemo 2-3 kamiona peska, to malo raširimo u stvari. Više stručimo na dve gomile, pa deca sama to sa svojim lopaticima oblikuju sebi kako im odgovara. Apsolutno je to opušteno u smislu, nema saobraćaja, voda nije blizu da bi mogli da se zatrče, da upadnu, da ljudi mogu potpuno da sede mirno, bez stresa, da li nemoj to, ne diraj to, nemoj tamo, nemoj ovamo. A kada se oči napune lepotom, red je i da se nešto prezalogaji. Mi smo riblji restoran i to riblji restoran rečne ribe i to onoga što postoji na Dunavu.
Prvo i osnovno što smo nekad davno počeli da radimo opet mi za nas, pa se to provuklo i kroz restoran, jer ta naša riblja čorba, to je bistra riblja čorba koja se inače na ovom potezu Dunava, negde otprilike od Novog Sada na ovamo, kuva ta vrsta riblje čorbe i riba koja se lovi u Dunavu. Znači mi na tom meniju imamo ono, kao u samoj ponudni, na samom meniju, na samom papiru 7, 8, 9 vrsta ribe. Međutim, to je ponuda koja se provlači kroz celu godinu. Nama se dešava da dnevno imamo 2 ili 3 vrste ribe ili 4, 5. Ne sećam se da smo ikad imali svih 7, 8 vrsta u jednom danu. Iz ovakve opuštajuće atmosfere i Dunava, glavnog dirigenta ove simfonije, proizašle su i manifestacije na koje su članovi kluba posebno ponosni. Imamo dve manifestacije, jedna je baš direktno vezana za sam restoran. To je etnogastronomski festival Zlatna varjača sa stalnim nekim postavkama nekih starih alata ribarskih i centralni događaj te manifestacije je takmičenje u kuvanju riblje čorbe. I druga stvar koja je vezana primarno za klub ekstremnih sportova Pustolov, iz koga je nastala cela ova priča, je ta naša regata Dunavske avanture koju je već 13 puta smo do sada, znači 13 godina se održava, gde mi, obzirom jeli da se bavimo prvenstveno raftingom kao klub ekstremnih sportova, gde smo dovodimo, odnosno zovemo i u goste nam ljudi dolaze prvenstveno iz regiona. Nije se desilo do sada da se neko vratio odavde, a da se nije dobro proveo i da nije osetio drugi način uživanja u prirodi i u vodi od onog svog okruženja koje ima. Mi uglavnom pokrijemo celo ovo priobalje naše opštine, znači od Surduka do Banovaca sa tom regatom. Spuštamo se Ravčancima, naravno usput samo malo veslamo, malo se zezamo, kupamo i pokažemo sve što ovaj deo može da pruži. Iako smo kalendarski već duboko zašli u jesen, te Dunav preti da će oduzeti letnju baštu, ipak nema mesta panici. Tokom zimskih meseci tu je zatvoreni deo restorana, kaže nam gospodin Nenad, gde se ista priča nastavlja i gde ova čarda sa sjajnom hranom, dobrom atmosferom i nezaboravnim svirkama, zbog čega je i poznata kao rock'n'roll čarda, nastavlja da živi. Ukoliko do sada niste bili ovde, savjetujemo da tu grešku što pre ispravite. I to bi bilo sve za ovo specijalno izdanje emisije Farma. Za kraj, želimo vam pre svega puno zdravlja. Nažalost, prethodni period nas je podsjetio da je ipak to najvažnije. Zatim želimo da nebo podari našim proizvođačima dobre preduslove za uspešnu sezonu, a za sve ostalo smo sigurni da ćete se i sami snaći. U ime redakcije koja proizvodi ovu emisiju, zahvaljujem vam se što nas pratite, a mi ćemo i dalje nastaviti da krstarimo našom zemljom i donosimo priče iz sveta ruralne Srbije.